Ćao, drage moje, dobrodošli u novi video. Danas ću vam pokazati šta to ja nosim u mojoj torbi kada idem do grada. Ideju za ovaj video mi je dala moja draga Mirjana koju sam upoznala zahvaljujući ovom YouTube-u, tako da hvala ti puno Mirjana. Mnogo drage ljude sam upoznala putem ovog YouTube-a zaista i zbog toga sam najviše i srećna, jer ovo je zaista divan način da upoznate dobre ljude, kako Mirjanu, tako upoznala sam još neke zaista jako divne devojke. A sada ću vam pokazati torbu koju sam nosila poslednju. Ona izgleda ovako, nosila sam je kad je bilo ovo malo sunčanih dana, što danas nije slučaj. Ova je iz Avona, bila je prvo u nekakvom programu za Avon dame, onda je mogla da se poruči ovako, ja sam je platila 1400 dinara, dakle dole je brown, gore naranđansta, odlična je pogotovo za proleđe zbog ovog naranđanstog dela koji onako osvežava sve ovo, prilično je velika što ja u principu ne volim da nosim ovako torbe, ali me boli rame, ovu nosim kad znam da neću ići mnogo dugo, mada sam se prešla i ovu sam vukljala u Beogradu, ali dobro, nema veze. U principu najviše volim male torbe koje idu onako preko ramena da me prosto ništa ne boli i ne žulja. Ova je, kao što rekoh, prilično velika, ima lepo ovdje ovaj zlatan cipzar, tako da sad ćemo vidjeti šta ima unutra. Prva stvar, naravno, novčanik, onaj koji trenutno nosim je ovaj sa zvončicom, ko neko malo dete, ogroman je, pregrade to, unutra ima ovu ogromnu pregradu za papirni novac što ja volim, da ne moram da se mučim sa vađanjem novca, ima ovdje super mnogo pregrada, meni čak i telefon ovdje može da stane, ona ovdje ima i da se zakači onaj deo koji ide za ruku da može da se nosi i kao torbica. Ja sam ovaj novčanik kupila u nekakvoj knjižari gdje uglavnom prodaju te dečje motive i tako dalje. Zvončicu sam obožavala pre mini, tako da je tada i kupljena, ali u principu nije dečji novčanik. Vidite da je ovdje sivo, ovdje je rozo, tako da meni je sladak, veliki je, za zimu mi je odličan jer zimi nosim ovako veće novčanike. Dalje u torbi imam Avon katalog, ako zatreba nekome da baci pogled, tu je. Nosala sam i rukavice, trenutno ove koje imaju ove srebrne detalje, samo da šljašti, što više to bolje. Kapa također crna sa ovim srebrnim detaljima, opet sva sijam ko novogodišnja jelka. Ovdje su mi slušalice za telefon, bez muzike ne mogu nigde, nikad, nikako, ni za šta na svetu, muzika mi je energija, motivacija, ma sve. I kao što vidite, ja imam torbicu i za slušalice, sve to mora da bude lepo spakovano. Dalje, papirne maramice u ovakvom predivnom izdanju. Vlažne maramice, bez ovoga u principu ne znam da li bi mogla da živim bez ove dve stvari. Imam neseser u koji nosim šminku. Ovaj mi je super zato što je mnogo je mali, to jest uzan. Ovaj je iz Avona, unutra trenutno imam labelo ovo koje je odlično kao nekakav sjaj kad se namaže. Catrice-ova olovka za obrve koja je također odlična, s ove strane ima ovaj super češljić za počešljati se. Essence-ov mat sjaj, odličan. I imam kombinaciju koju imam i sada trenutno na usnama. U pitanju je Essence-ova olovka broj 15, savršena, staro izdanje olovke. I Essence-ov karmin, savršen, koji sam kupila pre nekoliko dana. On je iz one Mary Berry, kako se ne varam da se tako zove, kolekcije. 0,3, više ga nema, ja ga kupila za 130 dinara, savršena boja, to je to što imam sada na usnama. Tako da to je to, uglavnom nosam u ovom neseseru nešto što nosim taj dan na sebi, olovku za obrve obavezno, jer kada stavim kapu zna da mi se pola obrva obriše pa da moram da ih dorađujem.
Dalje, imam futrolu za mobilni, a mobilni vam ne mogu pokazati jer sa njim trenutno snimam. Uglavnom, mobilni završi po džepovima od jakne, najčešće. Imam knjigicu koju sam dobila od moje drugarice, Moćne misli, Luisa Hay, dakle 365 afirmacija, preslatka knjigica, malena, vidite kao moj dlan, odlična, pročitat ću vam neku afirmaciju, zašto da ne. U svakom trenutku sposobna sam da izrazim svoje osjećanja, odlično. A još jednu, nežna sam i ljubazna prema sebi dok se menjam i razvijam. Eto, ako sam nekoga podstakla sa ove dve afirmacije, zaista fantastična knjigica, idealna da kupite sebi, poklonite nekome, nosate u torbi do grada, na putovanju podižete svoju energiju i svoje misli, zaista fantastična stvar. Vidim da li ja imam ovdje još nešto, u principu ne volim mnogo toga da teglim u torbi. Imam hemijsku koju sam dobila od drugarice kad sam otišla kod nje i je dala. Super je, kaže, zato što ovdje, ne znam koliko vi vidite, ali ona ima rozu, zelenu, ljubičastu, žutu i kaže kad se piše s njom tako menja boje kako ide. Tad nisam još uvijek probala, ali mislim, ona kaže da je super. Još jednu labelu pitanu Niveino, ono, od ružice, ovaj sam kupila u Rumuniji. Kod nas nema Niveo, nego piše labelo, ovo je kao Niveino. Dobar, ništa posebno, ali dobar. Da vidim samo da li je ostalo ovdje još nešto. Jeste Lili Kesa. Lili Kesa. Ja nisam izvadila ovo još. A u Lili Kesi imamo esensovu senku All About Nude u broju 01 Vanilla. Mislim da ovo mat senka, da će biti dobra za highlight ispod obrve. Ovo sam kupila sve za 130 dinara, ne znam zašto još uvijek nisam izvukla iz torbi iz kese, dobro. Essence of Carmen u broju 14, probala sam tester, fantastična, crvena, navodno mat boja, ali nije skroz mat. I Essence of Carmen 01... ne znam kako se zove boja, ovo je neki ultra nude, ne znam, mislim, znam zašto sam ga kupila, uzela sam ga da pravim neke ombre fazone ako uspem, jer je ovo nekakva čudno svetlo, mislim kao pakovanje, takva je boja. E, to sam sve uzela za po 130 dinara posljednji put kad sam bila u Beogradu, tako da odlično sam to pronašla. Da vidimo da li ima još nešto u ovoj torbekanji, ne. Ne, to je to što sam vukljala ovih dana. Ne volim da nosim puno stvari, ne volim da me boli rame, da me boli ruka, to me jako čini nervozom, u principu i ove torbe gledam da nosim na što kao, no ako znam da idem instant od kuće do kafića, onda ponesem ovakvu torbu da se kao, malo budem fazonirana, ali u principu volim one, mislim, preko ramena da to ništa ne boli i tako dalje. Tako da to bi bilo to za ovaj video, torba je prazna. Nadam se da vam se video dopao, da ste uživale, ja znam da ovaj video dosta gledan, sve mi volimo da zavirimo jedna drugu torbu. Ja ne baš toliko u torbu koliko volim da zavirim u tuđi make-up kutak, posebno kupatilo, ako tamo držiš minku. To obožavam da gledam ko šta ima. Mislim da smo mi sve po tom pitanju jako slične i da prosto volimo takve stvari da gledamo šta ima ova ona. To bi bilo to za ovaj video. Ja vas ljubim i vidimo se uskoro u novom videu. Ćao!